Svaka takmičarka okreće krug i ukrašavat će tortu sa onim šta joj ispadne. Opa, Britney se posrećilo. Mora ukrastiti tortu sladoledom. Cool. Sad je tvoj red. Da vidimo šta će ona dobiti. Ljuta paprika, ozbiljno. Nemam pojma kako ćeš ukrasiti tortu sa njom, ali šta da se radi? Morat ćeš da se snađeš nekako. Priznajem, ove paprike ne izgledaju baš loše, samo ne mora razmišljati o ukusu. Sad Britney preuzima ukrašavanje svoje torte. Sladoled. A da li vi volite sladoled? Napišite u komentarima koji ukus sladoleda vam se najviše sviđa. Britney počinje da ukrašava tortu kuglicama sladoleda od jagode. Sviđa joj se. A šta je ovo? Sladoled od banane? Sad uzima još jednu kanticu sladoleda. Izgledat će odlično gore. Baš lepo. Nastavlja da ukrašava svoju tortu papričicama. Ej, šta je to? Oho, Britney, tako veliku kulu od sladoleda mogu probati čak i ptice. Odlično. Gledaju svoju tortu, a ja ću početi da jedem svoju. O da, baš je ukusna. Malo sladoleda, malo torte. Savršeno. Hoćeš? Naravno. Neću ti dati, to je sve moje. A ti bolje probaj svoju tortu. Pa dobro. To je samo torta sa čilijem, ništa strašno. Ovako, još parče. To uopšte nije loše. Jau! Kako je to ljuto! Pa ne, neću jesti takvu tortu. Znači kršiš pravila, to nije fair. Sad ćemo izabrati kaznu za tebe. O ne! Tabasco sos, ne mogu da verujem. Ali njena torta je onako ljuta, sada će postati još gora. Jadnen. Kako će sad pojesti? Ova torta bukvalno gori koliko je ljuta. Prijetno. Hajde, možeš ti to. Ne usporavaj tempo. Odlično ti ide. Hajde. Izgleda da je Britney podcenila mogućnosti. Ona je stvarno moćna. Ostalo još malo. Hajde. Da, uradila je to. Bravo, izgleda da je ljuta hrana tek sad počela da deluje. Pazite svi. Jao, držim te. O ne, samo ne moja torta. Neko pozovite doktora, a još bolje vatrogasce. Hitno nam treba pomoć. Da, jesu svi živi? Britney? Jeste li dobro? Ne smete se igrati sa ljutom hranom. Ups. Torta Britney je također pokvarena, ali ipak je nešto ostalo od nje. To je ipak bolje nego ništa. Devojke su spremni za sljedeći zadatak. Okreće krug Britney. Srećno. Wasabi, kakav užas. To uopšte nije slatko i uopšte nije pogodno za ukrašavanje torte. Ali Britney će morati da se snađe nekako. Sad je tvoj red. Nadam se da ćeš imati više sreće. Oho, blago tebi. Dobila si i čokolade i nutellu. Cool. Počni ti. Vrlo rado. Prvo uzima nutellu. Yummy. Ne može da odoli da je ne proba. Kako slatko. Izgleda da je nešto izmislila. Šta? Graditelj? Šta to hoćeš, A sad je sve jasno. Će graditi tortu iz snova uz pomoć nutelle i čokoladica. Stavlja nutellu, a onda koristi valjak da bi sve bilo ravno. Svaka čast. Sad meri sve uz pomoć merne trake. Aha, sad lepi čokoladice sa strane po celoj torti. I nekoliko stavlja gore. Super. Eto, Britney, sad ti. Da, torta sa wasabijem nije nešto, jel da? Oho, ima ga baš puno. Ali nešto nedostaje. Britney je smislila nešto.
Da li to hoće da ukrade nešto? A, sa takvom lopaticom će zaista biti lakše raditi. Svaka ti čast. Šta to radiš? Sad ćeš pojesti Da, pojela je wasabi. Moraš da paziš kad si na radnom mestu. Naročito tokom pauze za ručak. Science se ne treba šaliti. Prijatno ti, Britney. Fuj, odvratno. Britney, vreme je da probaš svoju tortu. Hajde. O ne, to je odvratno. Da, njena torta nije tako lepa kao Enina. I sad će En da je proba. Niko neće htjeti da deli tako ukusnu tortu. Britney, probaj da zamisliš kao da jedeš nešto ukusno. Devojke su skoro završile. Britney ostalo posljednje pače. Uj, to je previše gadno. Treba hitno pojesti nešto ukusno. Izvini, En. Imam osjećaj da En to neće zaboraviti. Spremi se, Britney, čekate. Krug kazna. Šta će biti ovaj put? Sirova jaje? Kakav užas. Ali moglo je biti i gore. A Britney nema izbora. Mora izdržati to. Jao, tačan pogodak u lice. Ali En se to baš sviđa. Joj, sad Britney ima na glavi ceo tanjir jaje. Kako odvratno. Mada posle torte sa wasabijem to i nije tako strašno. Stigli smo do trećeg izazova. Šta očekuje devojke ovog puta? Sad ćemo saznati. En je dobila kisele bombone. Kisele su i slatki istovremeno. Pitam se kako će se uklopiti sa tortom. Sad je na tebe red, Britney. Šta? Mačija hrana? Da li je to šala? Takva torta se može dopasti vašem kućnom ljubimcu, ali sigurno ne čoveku. Zašto se ne otvara? Hajde. Nije imala takvih problema. Pazi, Britney. Tako ćeš ostati bez svog glavnog sastojka. Wow, pogledajte Enine bombone. Prelepe su. Ova mačija hrana izgleda užasno. Jedva čekam da probam svoje bombonice. Jau, šta? Oho, super! A ja nemam želju da probam to. Fuj, kakav smrad. En, vreme da ukrasiš tortu bombonama. Jao, pogledajte kakve lepe boje. Torta će sigurno ispasti prelepa. Super, svaka čast, En. Sad je možeš probati. Hej, Britney, ti imaš svoju tortu? Tako je, Britney, ne možete da ti imaš celu kutiju. Moraš sipati sve. Jao, koliko mačije hrane. Nemam pojma kako ćeš pojesti sve to. A En u međuvremenu uživa u svojoj tortici. Uskoro ništa neće ostati od nje. Britney, i ti moraš početi da jedeš. Fuj, to je baš gadno. Hej, maco, odakle si došla? Jesi gladna? Jedi, dušo, jedi. Odličan plan, Britney, ali sumnjam da je to dozvoljeno. Jao, izgleda da je En pojela previše kiselih bombona. Pazite. Također En protiv Britneynog novog prijatelja. Izvini, maco, ali ova hrana je samo za Britney. Jao, to je baš ukusno. Oho, torta je previše kisela. Ne razumem, da li je dobro ili loše? Super, to je odlična prilika. Draga maca, treba mi vaša pomoć. Nemoj me izneveriti. Tako je, bravo. 1, 2, 3. Jel ti postalo lakše? O ne, izgleda da je En primetila da je Britney varala, a vreme je za krug kazna. Okreći ga, Britney. Da vidimo šta ćeš dobiti. O ne, samo ne to. Da, najstrašnije, najgore od svih kazna. Torta u lice. Ne brini, Britney. Dobro, što je mačka ipak pojela pola torte, jel da? Devojke, pažnja, pažnja. Upoznajte ovu slatku malu. O, kako divna. Da. O, mala. Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite. Dobro, počinjam. Ja još nikada nisam crtala nogama.
bit će zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roza nos i vrat. I naravno crne zenice. O da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prasa, a ne mače. Ej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, a šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da, odlično. Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super. Hvala, Julie. A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to? O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! Kako neprijatan miris. A da li te noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas. Sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. Baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo. O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjele da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane. Ti si naš pobednik, čestitam. Dobijaš ovu ribu. Hvataj. Šta? Ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoja hrana. O, kako uzbudljivo. Ojoj, jadna, ups. Mamica? Ona je još uvek ovdje, ne! Jadna Jean. Dakle, pažnja, vaš novi zadatak je ovaj prsten. Wow, kako je lep! Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo. Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo je svideti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, a šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu. Kako vruće. Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno! Mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem, šta će i ova ruka? Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. Da, nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo
još bolje nego što sam mislila. O ne, prsten se ne skida. Kako to? Što da radim? Julie, hoćeš mi pomoći? Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! O, uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa nije loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalivdžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Nevjerovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam. Julie, ma ti ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče. A pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas. Ne. Neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, nevjerovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako, Britney. I vreme već ide, krenite. Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle, ova linija mora biti tu, da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej, Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo? Ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ne to ni to. Bananu, ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa i što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super. Devojke, vreme isteklo. Jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. Kako to? Julie, sad ti. Eto, to je moj crtež. Nije loše, sviđa mi se. Jeste, Julie, ja sam cool. Ostala je Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? Nevjerovatno. Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. Da? Evo tvoje nagrade. Hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Jao, izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Wow. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle,
O, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Ej, čemu stvar? Gde su moje četkice? Šta, četkice? Ja nemam pojma. Dobro, vreme je da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Ej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju? Kako ja da crtam bez četkica? Tačno! One mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo. Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je što imam svoj omiljeni Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? Hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smijem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. Jao, devojke, vaše vreme isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, a šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. To je kreativno, bravo. Britney, šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobeda. Da, pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Ej, devojke, što ste tako tužne? Hajde, bolje da se slikamo.